Ne predsedavajući, ja sam ovlašćeni predsednik poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri i molim vas kada tražim reč da je dobijem. Jer to važi za sve šefove poslaničke grupe ovde. Dobili ste, imate pravo na repliku. Samo vam skrećem pažnju da sam tražio mnogo ranije. Hvala. Ne možete dozvoliti da me neko proziva 10 puta u replici i pominje moje ime 100 puta da nijednom ne dobijem reč. Dakle, ovde je stvar veoma jednostavna. Boško Obradović nije Ljotićevac, nego profesor srpske književnosti i jezika sa opštom književnošću, koji je za svoj diplomski rad proučavao kompletnu srpsku kulturnu i književnu istoriju između dva svetska rata, pa i nasleđe političke organizacije Zbor Dimitrija Ljotića. I ja se toga ne stidim, ja sam na tome diplomirao. Ja sam za tu knjigu i za taj rad dobio nagradu zadužbine Miloša Crnjanskog za najbolju knjigu eseja napisanu na srpskom jeziku od 2003. do 2005. godine. Dakle, ja sam akademski građanin, bavim se istraživanjem prošlosti. To mi je struka. I nemojte da neko ko se ne razume u te stvari o tome govori. Druga stvar, mi ovde nikoga nismo vređali niti zamerali Srpskoj naprednoj stranci zato što je ova tema došla na dnevni red. To smo pohvalili i podržali. Mi samo govorimo o kontradikcijama u vašim stavovima, jer se jedan dan slikate sa ratnim zločincima i zovete ih na vaše predizborne skupove, a drugi dan utvrđujete komisiju koja utvrđuje njihove zločine. To je malo šizofreno, priznaćete. Naš predlog je amandmanskog tipa, ali ne možemo predložiti amandmane na ovu odluku. Ako možemo, mi nam recite pa ćemo predložiti. Da se dodaju i političke posledice NATO bombardovanja. Okupacija Kosova i Metohije i trenutak u kome vi danas u Sofiji razgovarate sa ratnim zločincem i teroristom Hašimom Tačijem o tome kako da se potpiše pravno obavezujući sporazum sa lažnom državom Kosovo u roku od narednih 6 meseci. To su opasne političke posledice NATO bombardovanja. Komisija treba i o tome da zauzme svoj stav. Hvala kolega Obradović.